pasoš, hoćete li zajedno? To je bitno. Evo da prođemo još ovdje. Kako ste? Izvinite što vas mi uznemiravamo. Šta se desilo? A nešto malo ovo po godinu. Je li sad u redu? Na osobljem posebno. Kako ste vi? Je li bolje? Bolje, bolje. A? Isto bolelo u grudima, a? Stezalo? Govoreno. Ne diramo ništa, onda mi možemo odmah da otvorimo. Vedom se stara, dobijate planove i to je se stara. Odlično, to je najlepša stvar. ostalo je Bolje da sedu. Želim samo da ubacim opremu da nema ko da radi.